Poštovani pratioci kanala, ovo je predviđanje budućnosti za 2023. na 4. godinu, kraj marta pa do kraja marta 2024. Kada je predviđanje budućnosti vezano za Srbiju u pitanju, obratit ću pažnju na neka konkretnija dešavanja. Kraj marta i početak aprila sam pomenuo još u prethodnom video materijalu prošle godine. To je period koji je za Srbiju poprilično težak. Sama zadnja nedelja marta je sporna za događanja u Srbiji i svakako da se polako sakuplja kritična masa na ulicama koja bi mogla da rezultuje nasilnom smenom vlasti, van institucionalnom smenom vlasti. Ja sam prošlog puta rekao da očekujem da će smene vlasti biti i da će biti nasilna. Ali nisam siguran da će to ići baš tako brzo. Sigurno je da će kraj marta 2023. godine za vlast u zemlji kao i za zemlju biti jako teška, da će predsjednik i vlada, vladajuća struktura u zemlji biti u velikom problemu u aprilu i maju 2023. godine. Posebna teškoća pada baš te zadnje nedelje marta i prve nedelje aprila. Što se aprila meseca tiče, rekao sam da je taj period težak za vlast u Srbiji i da su tu tenzije jako velike. Svakako, kad se bude završio kraj marta i početak aprila, da će tenzije malo splasnuti, ali se problem neće rešiti. Ovo pomračenje sunca koje se dešava 20. aprila ne bi trebalo posebno da se odrazi na Srbiji. Ali je u svakom slučaju Srbija još uvek u svojoj teškoći, naročito kada su vlasti u pitanju. To je period u aprilu. Maj 2023. godine. Pomračenje meseca koje se dešava 5. maja će se odraziti negativno na Srbiji i na politička dešavanja u zemlji. Trebam vam pomenuti da je april i maj mesec jedan period koji će doneti nepovoljan razvoj dešavanja i na ukrajinskom frontu. Naročito maj mesec i naročito period oko sredine maja.
eventualno druga polovina maja. Tako da će se sve to na jedan indirektan način reflektovati na događanja u Srbiji. Što se tiče juna meseca, čitav jun bi mogao na svoj način biti propraćen velikim nesaglasnostima u parlamentu Srbije i trebam pomenuti period, to će biti baš tu oko Vidova dana. Jedan period gde postoji neka mogućnost, vidim neku vatru ili eksploziju, nešto tako u Srbiji. To je oko Vidova dana, taj period. Rekao sam da će april i maj biti za vlast i vladu i predsjednika Srbije jedan težak period. A ovo tokom daljeg perioda, kraj maja, tokom juna meseca, to će se već, očekujem, reflektovati događanja sa Ukrajinskog fronta na ove prostore. Jul. Od sredine jula krenut će veći problemi našim službama bezbednosti i do završetka avgusta ti problemi u službama bezbednosti će rezultovati time da će sam kraj avgusta kao posljedica tih događanja koje će se zbivati u samim srpskim službama, koje će biti poprilično traumatične i sa ljudskim žrtvama, da će onda krajem ovog avgusta, 2023. godine, znači krajem avgusta 2023. godine, situacija, znači, za samu zemlju biti veoma stresna. To je zadnja nedelja avgusta, otprilike. Zadnjih nedelju, dve u avgustu. Pa i početak septembra takođe. Pa i početak septembra. Kada je oktobar u pitanju, što se septembra tiče, znači čim kreće jesen 2023. godine i počinje da se razmišlja o zimi, situacija će još i za nijansu biti teža. Kada je oktobar u pitanju 2023. godine, tu trebam izdvojiti period oko 10. oktobra 2023. godine
hajde da kažem, prva druga nedelja oktobra 2023. koja Srbiji nosi opterećenje u smislu zveckanja oružjem i nadajmo se da će se to na tome završiti. 14. oktobra 2023. dešava se jedno pomračenje sunca. To pomračenje sunca takođe će se negativno odraziti na događanja u Rusiji, a i ovde na ovim prostorima. 28. oktobra 2023. dešava se jedno pomračenje meseca. To pomračenje meseca će se direktno negativno odraziti na Rusiju, pa će se onda indirektno reflektovati na ove prostore. Novembar mesec 2023. Samo trenutak. Sve ovo vidim kao jedan težak period Srbiji. Težak period Srbiji. Ogroman pritisak, ogromni tereti. Ogroman pritisak, ogromni teret. Tamo oko sredine novembra 2023. godine biće nekog problema sa energetskim resursima. Sa jedne strane, sa finansijama, sa druge strane. Sam početak novembra, tamo oko 4. prva nedelja novembra, takođe Srbiji nosi određenu teškoću. Kada je 2024. godina u pitanju, januar 2024. taj zimski mesec već oko samog Božića će biti stresan za Srbiju. Čitav januar, čitav februar, naročito do sredine februara će biti moment težak za Srbiju. Opet zveckanje oružjem, opet velike tenzije. Znači, kreće od Božića 2024. znači prva nedelja januara i trajaće otprilike do sredine februara 2024.
Mart 2024. godine. Ovde se situacija u zemlji kada je politika u pitanju jako komplikuje i kako se bliži kraj marta situacija je sve komplikovanija, tako da od aprila 2024. godine zemlja ulazi u jednu politički vrlo tešku fazu i ta 24. bi mogla po mnogo čemu za Srbiju biti prelomna. 25. marta 2024. godine dešava se jedno pomračenje meseca. To pomračenje će se odraziti direktno na događanja u Srbiji, neposredno zatim. Vrlo nepovoljno. Ovde već vidim mase na ulicama, ovde već vidim početak vrlo velike nevolje. Kada ovo bude krenulo, vlast u zemlji sumnjam da će uspeti ovo preživeti. Znači ovde će se vlast promeniti. Ili je to početak, ozbiljan početak promene koje vlast neće uspeti premostiti. Ali ja mislim da u 2024. godini, gledajući ove okolnosti, nose smenu vlasti. Normalno da to neće biti institucionalne prirode, to će biti vaninstitucionalno i opasno po zemlju. Već što se daljeg perioda tiče u 2024. godini, 2024. to je godina početka veoma velike nevolje Srbiji koja će trajati nekoliko godina. Ono što sam nekada pričao za zemlju sada dolazi na realizaciju od 2024. godine. Ako bih se vratio nazad, i još jednom pogledao vremenske okvire za događanja u 2023. na 4. godinu u Srbiji, odvojio bih sledeće. Kraj marta, početak aprila 2023. Kao početak traumatičnog perioda za vlast, za predsjednika, za vladu. To će trajati i tokom aprila i tokom maja 2023. godine. U maju mesecu i aprilu mesecu, naročito od početka maja pa oko sredine naročito, na ukrajinskom ratištu dešavaju se ozbiljne promene i to će se indirektno reflektovati na ovim prostorima. Jer ovde se vide značajni događaji Rusiji. O tome ću pričati nešto kasnije. Što se ostalih perioda tiče vezanih za 2023. na 4. godinu Srbiji, trebam pomenuti rizike zemljotresa na Balkanu, trebam pomenuti opasnost rata na Balkanu, mada mislim da će 2024. to biti još izvesnije. Slažu se okolnosti da sledeća godina jeste početak krupnih nepovoljnih događanja na ovim balkanskim prostorima, Srbiji naročito. Kada je u pitanju period u letnjim mesecima, rekao sam od sredine jula pa sve do kraja avgusta, službama bezbednosti na svoj način
popriličan problem. I to što se bude dešavalo u službama bezbednosti reflektovat će se na sudbinu zemlje neposredno zatim. Krajem avgusta i početkom septembra traumatični događaji u Srbiji. Zatim, kako se razvija jesen i ulazi u zimu, tako će situacija biti još opterećenija u samoj zemlji. Onda dolazi period oko druge nedelje oktobra, tada pada i pomračenje sunca 14. a i događanja govore da će Srbiji to biti jedan stresan period. Opasnost od zveckanja oružja ili pretnje ratom. Novembar mesec, prva nedelja novembra, takođe je stresna za zemlju. Kraj novembra, takođe. Početak decembra, zatim ide period oko Božića 2024. godine, mislim na prvu nedelju januara 2024. Čitav januar će biti za zemlju težak, verovatno oko energenata nešto, i čitav period u februaru će biti težak, naročito sredina februara. Kada bude krenulo proleće 2024. godine, kreće još veći problem vlastima u Srbiji i tu kreće početak smene, ozbiljne smene vlasti u Srbiji. Već recimo za našeg predsjednika Srbije 2024. je vrlo sporna, mada mu je sporna i 2023. ali 2024. naročito. Pa i peta. Ja sam rekao da moje očekivanje i moje predviđenje je da će situacija sa predsjednikom Srbije biti krajnje problematična, da će sa vlasti biti srušen nasilno i to bi bilo možda i bolja varijanta od one koju pretpostavljam da će biti, a ja sam rekao da bi on mogao skončati kao Aleksandar Obrenović u svoje vreme. Ostavit ćemo vremenu da vidimo šta će ono poslednje reći. Svakako 2024. godina za vladu i predsjednika Republike jako sporan period, kao i za zemlju. 2004. će biti 100 puta teža od 2023. Ne bih više o Srbiji išta govorio, osim da sumiram ovo što je krenulo sa Scholz-Macronovim planom u konačnici će rezultovati smenom vlasti u Srbiji, nasilnom, samo je pitanje vremena i načina. I to je jedan problem, a drugi problem je što će situacija u svetu, odnosno sukob između Rusije i Zapada, nastaviti da eskalira i što će se ta eskalacija preliti i na ove balkanske prostore u vremenima pred nama.
Toliko o Srbiji. Zahvaljujem.